Recite mi, u samom startu on je negde iskazao simpatije prema Lady Di. Međutim, to se nešto izjalovilo, pa u nekim trenucima su oni poprilično zbliže, pa se opet nekako tu razdvoje. Kako vam deluje taj odnos između njih dvoje? Vidi, Anastasija, ja sam shvatila s moje tačke gledišta, što kaže Žana, s moje tačke gledišta, tamo kad se nekom približiš malo više i kad si više s njim dobar, odmah te povezuju. To odmah prave od toga da bi napravili valjda neku vezu ili ne znam šta. Po meni, ja mislim da tu nije bilo ništa. Možda je bio neki drugarski poljubac. Ono, bili su neki poljupčići. U obraz, ali ja to više ništa ja nisam bar videla. Nije bilo. Sad oni njega povezuju stalno, ona tvrdi da nije ništa bilo, on tvrdi da nije ništa bilo. Kako da kažem, kad oni nekada i lažu tamo, svi lažu. Svi lažu? Svi lažu. Svi lažu, nešto muljaju pete. I sad kaže ovako, za pola sata, sat vremena kaže drugačije. Kako da verujem? Vi ste meni rekli da ste vi sa vašim suprugom 34 godine u sjajnom braku. Ja moram ovako kao žena da vam dam kompliment, da izgledate fantastično. Hvala. Imate dva vaša deteta, dva unučeta i čekate, jedno je sada na put. Tako je, Anastasija. E sad mene zanima na koga je Munjes povukao. On je onako kao ljubavni život Budimira Trajkovića. Sad si me nasmijao. Devojčice tamo po eliti, pa to se ne zna šta on radi. Ali čekaj, Anastasija, da raščistimo to odmah. Bolje da voli devojke nego muškarce, po meni. A dobro, stvari izbora. Pa prirodno mi je to. Ali nekako vi ste 34 godine u braku, ja sve očekujem, sad Munjez uđe u vezu, pa ako ću po vama da merim, onda bi trebao da je stabilno od početka do kraja u vezi sa jednom devojkom. Međutim, on ima tu prvo poluvreme, drugo poluvreme ko u fudbalu, igra na produžetke. Verovatno, Anastasija, verovatno on ne osjeti da ima toliko godina, još to ne osjeća. Ali morat će se nekad i uozbiljiti, naći će se prava kad će stati. I onda će, nema od koga da nauči da treba da se razvodi, rastaje ili šta ja znam. Evo, kažem ja, 22. sad 34 godine braka pune. S ponosom to kažem. U današnje vreme ja to s ponosom govorim. Ja to i baka sam, Bogu hvala. I nadam se da će se i on uozbiljiti i unormaliti, jedan put povući ručnu i reći dosta je bilo. Sad je vreme za miran život. Tako sam ga bar učila. I moju decu sam tako učila. Imali su primjer nas. Treba da budu još bolji od nas. Pa zato mi je malo, to mi se baš nije poklopilo. Zato sam vas i pitala. Ali sad ste upravo izgovorili jednu rečenicu. Smirit će se kada naiđe prava. S obzirom da je on te neke svoje ludorije sad malo stavio pod ručnu, eto tako narodski ću da se izrazim, i negde je uozbiljio vezu sa Stefani, zapravo oni su sad ozbiljno u vezi, slobodno mogu tako da kažem. Da li onda to znači da za vas Stefani nije još uvek ta prava? Pa vidi, Anastasija, ja se u njegove veze nikad mešala nisam, niti ću. Njegov odabir, naša podrška. Znači, ni protiv Stefani, niti bilo koja devojka da je u pitanju, nikada nisam pravila pitanje, niti ću to, mislim da nije mi, ne treba da guram tamo nos s oproštenjem gde ne treba. Smatram, moje mišljenje je da je, oni su tamo jako dugo, dug period, i da je njima tamo i dosadno. Oni jesu zajedno, ja vidim da jesu zajedno, ljubakaju se i šta ja znam. Ništa protiv nje, devojke nemam, ali je ona dosta mlada, neiživljena. On je ipak neki deo života prošao. Prošao je puno i po svetu, imao je devojaka raznih žena, svega. A ona je sa 20, koliko ona ima, 20 godina? Mlađa od njega, da. Ona mlađa od njega sigurno 10-12 godina. To mi se malo tu ne slaže. Ja ne znam njihov nastavak kad izađu. Ne znam i opet kažem, ponavljam, neću da se mešam. Protiv devojke lično ništa nemam, ni protiv jedne. Ako je njemu odgovara, meni još bolja. Ja ću uvijek to da podržim. Vidim, nešto su bili komentari na internetu, kako je niste pozdravili u čestitkama kada je njemu bio rođendan? Da, ja sam pozdravila sve prisutne koji su za stolom za njegov rođendan. Pa mama Gocol, kako je devojka svi prisutni? Ona je očekivala da bude izdvojena, nekako da shvati da je ona negde dobrodošla u vaš dom, da je priznajete kao njegovu devojku. Ne, ja nemam ništa protiv toga, ali ja nju pozdravim danas, oni se posle podne pokače, pošamaraju se, ko što sam i videla, psovke i to,
I šta sam ja uradila? Ja pravim od sebe majmune. Ako oni od sebe pravi majmune tamo, ja ne moram to da radim. Ja nemam protiv elite ništa, protiv tih elitara. Svako se ponaša onako kako zna i ume. Ali ja neću od sebe da pravim majmuna. I opet ponavljam, protiv devojke nemam ništa, ali nisam htjela da pozdravim. Pozdravila sam sve zajedno. Za njen rođendan njega niko isto nije pozdravio. Ja nisam nijednog momenta napisala nijedan komentar. Što, zašto i kako? E pa tad veza baš nije bila na stabilnim nogama. A kod njih je Anastasija stabilno, sve stabilno, stabilno, pa je sve nestabilno, sve se sruši. Mm-hmm. I dolazi, eskalira do, i do šamara. Što se to meni, ja nasilje ne priznajem nikakvo nasilje, ni jedne vrste. Psovke, nasilja, ja to ne volim. Kad su ljudi tamo u vezama, znaju neki put da budu tako malo, ali dobro, mladi su pa im se sve prašta, što bi se reklo. Pa nisu baš svi ni mladi. Ali su imali određene momente, bukvalno me to podsjetilo na Žikinu dinastiju. Tad kad su oni tako lepo utemeljili tu njihovu vezu, on je u jednom trenutku... Čini mi se da je baš i njen rođendan bio, on je njoj nešto pričao, neke serenadice, pa su se nešto posvađali, pa je onda ona njega bukvalno za ono što zaista jeste tako ubeđivala i onda on njoj rekao, pa nije to tako. To je on, znaš, kao da li draga više veruješ meni ili svojim očima. I nekako da li zbog te razlike u godinama, u iskustvu, on je nju ubedio da ona za ono zašto je u pravu, nije u pravu. Pa vidi, Anastasija... I on šarvira tamo Lady D, pa se vraća kod nje, pa opet kod Lady D, pa kod Stefani. Onda mu je zamerila isto, ne znam kako ste na to reagovali, on se spanđao tamo i sa njenom, u tom trenutku najboljom drugaricom, Sarom Marbeljom. Pa vidi, Anastasija, muškarci su inače takvi. Muškarci su halavi. Meni, ja sam uvijek nekako na ženskoj strani. Ali ako ona njemu to oprašta i ako prelazi preko toga, pa što da mi onda drugi kažemo sa strane? Neko radi kako znaju i umeju i to je to. Nemam komentar. Jeste znali da vam je sin tako šarmer, da mu dobro ide kod žena, da eto mi u eliti vidimo svašta nešto? Sredi on Marbelju u onom toaletu, pa onda ode kod Stefani, pa priča serenadice, pa tu je Lady D, pa malo vamo, malo tamo. Ja mislim, Anastasija, da to oni više radi iz dosade. Njima je tamo dosadno, oni moraju nešto raditi. Ja bi njih tamo sve poslala negde nešto malo da kopaju, da radi, da se s nečim zanimaju. A ne da samo da sede i smišljaju tračeve, ćoškare, ogovaraju jedni druge. Jer mi sa strane mnogo više vidimo nego oni. Kad sedeš ti i pratiš, ti vidiš svaki ćošak. Oni ne vide. Te su dobri, te nisu dobri. To je samo iz dosadlja. Dugačak je to period tamo. Kada bi Munjez izašao iz elite i doveo Stefani kući i rekao, mama, rešio sam da se ženim. Da li bi ona bila prihvaćena sa vaše strane? Naravno. Kako gledate na nju? Jel vam se dopada ovako karakterno? Jel pristaju jednu drugom? A kako ja mogu da komentarišem nekog s kim sa reči? Nema veze, ovako vidite preko ekrana. Lepa devojka, zgođuša, mlada, jedino to mogu da kažem. Zna malo biti i ona nezgodna u nekim situacijama. Mislim, zbog nje, kažem, za njeno dobro. Ono, kad poludi, uđe u crveno, hoće da porazbija, da polupa i to, mislim, zbog nje to nije dobro. Nije dobro nikom to tamo da radi. Jer to njih kasnije sve košta. I to debelo i košta. Jasno, jasno. Pre par meseci mi je bio gost u studiju bivši zadrugar, Peca, i on je izveo, što bi Žana rekla, s njegove tačke gledišta, određene navode da se Stefani bavi najstarijim zanatom. Ne znam da li ste to uspeli da ispratite. Ne. On je iznao te neke tvrdnje, kasnije opet gostovao kod moje koleginjice Maše i rekao je da i dalje ostaje pri tome, ali da mu je jako žao što je to izgovorio javno. Pa da li on ju poznaje uopšte? Ja ne, pa oni ne znam, kažu da su tamo iz istog kraja. Pa ja ne znam i taj bivši za druga. Ja kažem, ja to ranije nikada nisam pratila. Ja bivše za drugare ne poznajem. Ja samo znam sad iz Elite 7 sve. Ali kad čujete da neko ima tako neke navode, naravno to ne tvrdimo mi, to tvrdi taj određeni gost, zapravo Peca koji je bivši takmičar iz zadruge. Da li kad čujete tako nešto, da li vam je to... Da li možete to da spojite sa Stefani koju vidite putem malih ekrana ja trenutno? Ja ne mogu ništa da kažem za to. Dobro. Nemam komentar za to uopšte. On ako zna i ako tvrdi, to je njegova stvar. I ako se poznaju, to je tamo između njih, ali ja stvarno nemam komentar za to.